Da. Samo za početak sedi. Ko ćeš možda odežeš kosu? I malo mi je spušteno desno rame. Ja mislim da je desno. Jeste. Sad ćemo da gledamo. Jeste. Odlaznica ovdje u ovom delu vrata. Što je tvrdo je mnogo, da? To mora bude sve mekano. Znači svaki sloj mora da ti bude mekan. Kao bebina guza. Išla sam ranije kod fizijatra za levo rame, ali bude po par meseci mirno i onda opet kreće bolečina nešto malo teže podigne. Pa da, ne, problem ti je što ti ovaj mišić trapezius nije jak. Dovoljno on ti drži ruke, razumiješ? I ovaj deo vrata. Znači kad je on jak, nemaš tu frku. I ja već vidim šta, ja bi ti preporučio par vežbica. To su 5 minuta vežbice dnevno, koje bi ti, kad savladaš, ojačala taj deo i ne bi imala problema više. Sad, koliko se meni čini, stvarno je ovo, imaš spondilozicu ovde, imaš mnogo je ovo tvrdo, kao da si bakica skoro, bez zezanja. I treba malo vremena da se razvije, bit će tebi lakše, ali neće biti to savršeno, razumiješ? Da. Barem koliko toliko da... Vidjet sad... Da, imala sam česte glavobol, pa su mi rekao da moguće je kičma. Sad ti ide u mozak, zato si se setila. Da. To je tačno ta tačka koja ti je pravila pritisak i nije dozvoljavala kiselniku i krvi da idu u mozak. I pravila se glavobol. I to je point, znači sve mora da bude otpušeno, da može limfa i krv da idu kako treba. I da nemaš nikakve frke. Da, to su šika glavi i karamela, da. Da. Ovo da opustiš na to. Može se odvodi tako sve. Nije strašno, a? Ne. Probaj da opustiš glavu što više. Ja ću da pomerim na stranu, ti nemoj da kontraktuješ mišiće. Ovo je mekši sad, ja? Da. Desno nije strašno, ali kad nosim ranac, odmah osetim spadaju. Ja, da. Ima i desno, a? Ima, da. Ali ne ide u glavu ovo? Ne ide, samo dole. Samo u rame. Jeste, ali ovo je dublje malo više. Ovo ovdje. Preko klavikule. Aha. Okej. Ovo spusti glavu.
Nije nezgodno? To nije. Samo se Ono mesti. osjećam da treba negde da krcne da bi to došlo na svoje mesto. Ko je? Šta treba kad Pa donji deo ili taj gore gde su... Sad će nema. Ovo je priprema to. Da. Evo tako imam neki osjećaj kao da su zgrčeni. Mhm. Tom delu. Ja na levo više. Reci mi, to boli? Malo pre jeste, sad to ne. Više kao unutrašnjem delu. Sad ću ovako, lezi na stomak. Dobro, ruke možeš i tako ili dole, kako ti je zgodnije. Eto, samo se pusti. Glava hoće malo nazad, ili isto samo da se što više opustiš. Možeš i napolje ako ti je to nezgodno u glavi. Dobro. Vidiš i udah izdah. Sad? Još jedan. Udah izdah. Ovdje, da? Da. Sad udah izdah. Ovo. Ne. Okreni se na leđa. Bilo mi jednom prilikom kao kraća noga. Koja? Ja mislim da je bila leg. A sad? To sad ne znam. Malo. Imaš Možda osjećaj? osjećam to da kad ti spoje... Pete. Da. Da nije savršeno, nego da je ova podignuta. Da. Pa aj to. Sad ćemo da vidimo sad. Ne Sad? znam sad gdje je to već to. Dole. To je to, da? Ne znam da li si čuo tad, nekad je bio gojik u oči. A, čuo sam, da. On mi je izvlačio. Ovako kao ja ili? On je pozadi stiskao iznad guzova, da tako kažem, masirao tu i onda tresao nogu i onako izvlačio. Da. Probaj da opustiš glavu kad ne radiš ti, eto. Ja sam otišla zato što sam osjećala bol u ramenu i kaže pa noga ti kraća. Rekao dobro. Došla za jedno, a ono drugo. Da. Pa da, viš, ja sve nameštam, gledam. Komplet. Svaki zglob. I onda tad mislim da može da funkcioniše sve. Jer džaba, okej, ja ti namestim to što te boli, ali kad imaš druge frke, probaj da opustiš. Kad imaš druge probleme, ne može sve da funkcioniše kako treba. To boli? Malo možda kuka.
Boli ili zatezanje? Zatezanje malo onako, ništa strašno. Pusti. Ko? To ne boli? To boli? Ne, ali kad me boli glava, taj tu deo me boli. Kao da imam neki čvor. Da. To što više da opustiš, znači uopšte da mi ne praviš kontru. Ja proverim. Ne boli ništa? Ne. Okej. Sad mogu ovdje, sad ću još malo ovo da ti razradim. Pusti ovo. Ništa da se ništa ne vidi. Što? Ovo su ti dve najkritičnije tačke. I osjećaš samo da su Da. zapušene najviše.
snimke. Da. Sad je najzanimljiviji dio. Stavi ruke na grudi. Pusti se skroz. Diši nos, spoji zube. Je li to dole bilo, a? Nije baš do pola. Sam digao. Dobro. A još jednom ćemo onda. Što nije. Da. Diši duboko, probaj da se opustiš, taj donji da opustiš. Duboko izdah. Sad jeste. Sad je. Nije bolo ništa, a? Nije. Odlično. Vidim sad ovdje. Evo već je drugačije, a? Manje, onako. Ili mekše. Ili ne boli, nego Nema sad taj osjećaj onako da... napetosti. Da. Sad ćemo ovako. Ovo. Ideš na stranu, na kuk. To. To. I ovaj deo nazad. Eto to. Uvijek izdah. No, ajde drugo. Nije bolo. Nije to malo što je donji deo leđa sad. Udah izdah. To bolo? Malo. A, nije. Nije strašno. Ili što ja mogu uvijek da izdržim duže vol, ali nije, mislim da nije. E sad ustani, polako. I malo prošetaj. Se tiče da mnogo nema tu Tencije napetosti nešto. i ovde. Sad šetaj minut i diši opušteno. Sve više i više popušta sve. Popušta, To je onako. to. Da. Mnogo lakše. Da. Pazi, trebalo bi da šetaš sat vremena sad i da piješ što više vode. Vode. Da se sve to što se aktiviralo, da izbaciš tečnost i ovo ono. Nisam prezojan tim delom, znači jeste bolje, ali Dobro, treba još. da, ne možeš prvo jednostavno, dugo se to i godina nakupljalo. Verovatno, Da. baš je dosta. Jeste, znaš. 15 minimum, pazi, ja znam. Tako da, trebalo bi bar još 2-3 puta da dođeš, da to bude da imaš stvarno onako ravan vratić, lepo, onako, znaš. I vežbice bi tek možda posle sledećeg puta ti dao, da ojačaš gornje krste i donja krsta. I da nemaš ni gore ni dole. Dole je problem. Da se ne vraća to. Znaš, kad istrumiraš nešto, kad napraviš već štetu, mora se ojača mišićima da bi... Dobro, da. Vremenom pritom što sam se ja i za kratko vreme uvela. Jel da? Da, za Kad je počela skoro korona. 13 kg. Ne, pre toga. Nešto hormonski, samo što još ne mogu da ustanove šta je tačno. Aha. I onda mi je to dodatno napravilo verovatno Jasno. problem i sad stoji. Da. Jer mene nikad u životu koleno nije bolo. Da, jasno. To sad boli i donji deo, dobro, možda sam povukla na mamu, ajde taj donji deo ili što uvek cimam, uvučemo i to. Ali rame generalno me bolelo i kad sam išla u osnovnu školu. Aha. Znači sa njim imam baš problem. Bude par meseci, ono kao dobro na terapijama, posle opet krenu. Da. Tako da uglavnom je to, ovo levo rame i ovo. Taj pas. Mada sad su počeli glavobolje često i onda od čega, oni kao proveri dioptriju, proveri kičmu, tako da tu su neke stvari koje još ukazuju, da i ovaj zglob, kad me to rame boli, ovde, ovaj da. Sad ćemo ruke i zglobove, to sedi. Sad je na mesto.
To je to što trebalo da kažem. Da. I laka. Dobro, stavim kuk. Pusti. Stavim lakat, vuci nazad ka zidu. Sad je rame na mjestu. Sad je nam. Možda nisam bila na mjestu. Pa dobro, nije to ništa strašno. Ok, bolje. Bolje. Kako nije? Isto na kuk. Sad lakat nazad. Da. Mnogo bolje desna strana nego ova. Da, pa da, vidiš i sama kako je odreagovao. No, sad je još sve mekše. Sad je to popustilo. Sad ćemo ovdje ukrsti ruke. Eto, prepleti, bravo. Eto, to je super. Ovako. Sad se skroz opusti glavu, ramena, ruke, leđa, laktovi dole. Skroz, to je više, ja te držim. To ja te držim, skroz se opusti. Eto, bravo. Što više možeš slobodno. Sad udah, izdah. Još jednom opusti. Udah, izdah. To. Čim se malo stegneš, odmah ne može, znaš. Ja ne umem da se opustim, to znaš da... Da. Izvaljujem. Dobro. Sad ukrsti ruke ovako na to ramena. Sad ćemo ovako. Udah, izdah. Izdah. To nije bolo? Ne. To ne boli? Ne. Super. Ajmo sad ćemo provjeriti ustani. Brada. Staviš bradu i pipneš koliko možeš. Dobro. To ne boli, samo zadrži. Ne, ovdje imam tu neke kvržice koje mi generalno Znate, na ovom, da. siguran sam da kad čučiš pete ti ne idu dole. Pa verovatno, da. Ajde radi čučanje. Gospodin. Super, to je okej. Da. To te ne boli. Ne. A još jedan samo. Odlično. Ali mi krcka ovo koleno. Recimo išla sam kao na neki fitness, samo smo radili vežbe u suštini. I problem je bio kad radimo tučnjeve dosta, meni koleno krcka. Da. A još malo ću njega, polezi na leđa. On je, recimo, pravio problem. Ovo će ti biti bolno malo, verovatno. Sad kuk skroz, savi i dovuci nogu skroz, eto. Malo nezgodno, a? Izdrži. Viš, tu ti je isto pretegnuto, to se godinama skupilo. Znači godinama imaš tu frku tu, to je zablokirano. I to isto mora se razbija, malo po malo. Mislim da jeste bila desna strana, kad sam isto išla kod dvojke, ali nisam mogla uopšte da se krećem. Nisam mogla ništa, baš sam bila mala, tipa možda prvi, drugi razred. Au ide. Kad je bilo to, blokirala me skroz noga ni u WC, ništa. I onda sam otišla kod njega, isto mi je tu nešto Čačko, da. Ali sam bila jako dugo mirna posle. Međutim, od stajanja ja uvek nekako se naslonim uvek na jednu nogu. I onda krene jedan kuk da boli pa drugi, pa jedan pa drugi i onda ih verovatno preopteretim i stvarim tu problem. Pa jeste. Pazi, gle, moj ti je savjet, znači ti kako hoćeš, vidiš ovo kako je, znači idemo sloj po sloj, kao VT-om da prskamo, razumeš? I treba sve da opusti da bude super i gdje ti onda počneš da radiš vežbe, ojačavaš mišiće i sve kako treba. Znači to je neka poenta sad. Dobro, ti vidi kako tebi odgovara, šta ti želiš, šta misliš i tako dalje. Naravno, prvo kad budu oni dolazili sljedeći put,
pošto sledeće nedelje imamo godišnjicu, ali tamo mi je rođendan, pa onda tek, znači, 3. nedelja ćemo zakazati kad budu dolazili oni i ja. Reci mi što se tiče želice. To sam išla kod babe neke Pančeva, nameštala mi je. Baš odavno. Ona više nije ni živa čak. A šta te sad muči sa želicom? Pa inače ja imam problem, šta god pojedem, popijem, meni samo stomak ovako. Naduje se, aha. Bukvalno blokira po neki put. Bio mi je mnogo gore, recimo, kad mi je. Bukvalno se tu napravi lopta u gornjem delu. Gde je dijafragma? Da. To zato što ovdje nema mesta, viš. Ovdje mu je mnogo tvrdo, znači to bude sve mekano. Ovo, kad te stisnem bukvalno, moram, do kične skoro dođem da ti ne boli ništa. A tebi, već ovdje je frkica, da. Znači to možeš i sama, mislim, bukvalno stiskaj, masiraj ovako unislov. Masiraj, stiskaj, možeš svaki dan, ono ti prije ovdje ovako, viš, opuštaš ovaj deo, jel to je, on ima 6 slojeva tu, mišića i svega, i ti moraš da ih opustiš, plus fascija, plus šta hoćeš ima tu, ali sve to mora bude opušteno, znaš, ništa tvrdo, ništa, viš. Nije gore želudac, ti samo viš ovo, što je čvorić? To ti je kila, razumiješ? Ova želudačna kila, viš. Ne mora se operiše, ali